Iako ima nepune 24 godine, Vuk Aleksić je dečko koji već nekoliko godina svojim fakultetskim i profesionalnim postignućima iznenađuje kolege, prijatelje i profesore. Student je pete godine medicine Medicinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Dobitnik je nagrade profesor dr. Živojin Sudarov za postignut uspeh u toku studija. Redovan je demonstrator na katedri za histologiju i embriologiju, kao i na katedri za patologiju Medicinskog fakulteta u Beogradu. Istraživač saradnik je na projektima Klinike za neurologiju Instituta za patološku fiziologiju. Jedan je od autora udžbenika Akutna moždana kap 7. Pored zapaženih uspeha na fakultetu i na poslu, bavi se sportom, svira gitaru i omiljen je među svojim prijateljima. Vuče, nalazimo se na Institutu za sudsku medicinu. Zašto si nas doveo baš ovde? Ovo je praktično kuća iz koje sam ja krenuo. Mislim, ja sam u Institut za sudsku medicinu došao u drugoj godini, nakon što sam dao, sećam se, fiziologiju kao ispit i krenuo sam da radim neki rad iz saobraćajnih povreda pešaka. Logično je bilo da dođem ovde, da krenem da vadim protokole Instituta za sudsku medicinu i dodeljen mi je kao mentor profesor Slobodan Savić, gde sam stvarno je dosta podataka bilo da se vadi, zbog toga sam dosta vremena provodio sa njim. Pošto ništa nisam znao, morao sam da budem konstantno s njim, da ga pitam konstantno. I tako smo se nekako, da kažem, izdružili i jedno me je pitao da li bi možda hteo, jesi vidio nekad kako izgleda srce uživo. Ja rekao, pa video sam na anatomiji naravno, ali nije to to. I on kaže, ajde dođi u salu da vidiš. Ja odem sa njim u salu, oči mi velike, gledam, ono stvarno uživam. Posle par dana mi kaže, bih hteo možda da vidiš celu obdukciju, ja kažem, voleo bih. I tako posle određenog vremena pitao me da li bi možda hteo nekada mu pomognem na obdukciji, što naravno se i ne odbija. I tako vremenom smo se, da kažem, isprijateljili, a i krenuli zajedno da pišemo dosta radova, da obdukujemo zajedno, da gledamo dosta patohistologije zajedno. Ja sam zaljubljenio kojeg u mikroskop, da kažem, taj mikroskopski svet, gde mi je on stvarno mnogo pomogao, mnogo me učio. Zajedno smo stvarno dosta radili i, da kažem, zbog toga je ovo gde sam vas doveo, dakle sam stvarno počeo sa celom svojom medicinom pravom i da kažem to nešto sa naučnim radom, jer mi je prvi mentor bio profesor Savić. Prvo sam krenuo, da ne izostavim naravno nikog, pošto je stvarno grupa autora, to su dr. Nemanja Rančić, dr. Nemanja Radojević, dr. Bojana Bjelogilić i profesor Slobodan Savić. Jednostavno, ljudi su se tu našli, kada sam i ja došao, već su oni bili, da kažem, oformljen tim. Ja sam ušao u tu neku priču pisanja radova sa njima, objavili smo za sada 3 rada. Nekada nisu svi autori, uglavnom ja sam u ta 3 rada bio sa njima. To je onako nešto što je meni stvarno najdraže što sam uradio sa njima, ta 3 rada koja su i dosta citirana, to se kaže da su u current contentu, to su, da kažem, objavljeni su u časopisima koji su, eto, bolji malo. Radili smo, meni najbolji rad bio je o infarktu desne pretkomore, što je onako dosta, da kažem, redak slučaj, gde je uzrok smrti bio infarkt desne pretkomore, gde smo to videli na obdukciji i, naravno, ja kao neko rekao sam ko voli mikroskop da gleda i patohistologiju, gledao sam srce jedno popodne i stvarno sam video neverovatno neki nalaz na srcu. To sam pokazao profesoru, on je rekao stvarno super, to smo slikali, eto, objavili taj prvi rad. Tu sam, da kažem, naučio tu neku metodologiju kako se radi, kako se piše rad stvarno. E, onda sam krenuo i sa drugim profesorima da radim. Jednostavno, kad hoćeš da radiš stvarno, ima mnogo da se radi. Sa nekoliko profesora sam krenuo da pišem radove. To su profesorka Tatjana Radosavljica patofiziologije. Nastavio sam sa profesorom Savićem da pišem i, naravno, veći broj profesora sa neurologije sa kojima i dalje pišem radove. I eto, sad pišemo jako veliki broj radova, ali da kažem, ta 3 rada su mi stvarno onako najdraži. Imam još 10 radova koji su tako studentski radovi, ali ovo je nešto što mi je onako, da kažem, najdraže što sam uspio da uradim. Ja bih počeo priču time da skoro 30 godina radim kao saradnik i nastavnik medicinskog fakulteta i ako pomnožim broj studenta s kojima sam radio u toku tih 30 godina, to će biti iduće godine, broj prelazi 10.000. Mislim da dovoljno je reći da među tih 10.000 Vuk Aleksić predstavlja jednu jedinstvenu osobu, dovoljno govori samo za sebe. Ali pokušat ću u najkraćim crtama da kažem zašto je moje mišljenje takvo. Poznajemo se 3 godine, upoznao sam ga kada je bio na drugoj godini fakulteta. Prošlo je 3 godine, a čini mi se da ga znam 30 godina. Malo je ljudi sa kojima možete takav odnos prijateljstva da ostvarite, ali to je potpuno druga stvar. Ono što njega čini jedinstvenim, to je ono što je on uradio na fakultetu. Prvo kao student sa izuzetno visokim prosekom,
izuzetno poštuje svoje obaveze, redovno daje svoje ispite i jedan je od studenata koji je kao najbolji, odnosno jedan od najboljih prošle godine dobio nagradu na Medicinskom fakultetu u Beogradu. Međutim, mnogi drugi studenti su jako dobri, ali to je ono čime se njihova priča završava. Kod Vuka Aleksića ima još mnogo toga, a to je njegovo veliko interesovanje koje je pokazao za neurologiju i to ono što je do sada postigao na tom polju je zaista nešto na čemu čovek može da mu pozavidi, da student pete godine je osposobljen da apsolutno samostalno obavlja neurološke preglede, postavlja dijagnoze, daje i propisuje terapiju, rade najsloženije terapijske i dijagnostičke procedure kao što je recimo lumbalna punkcija koju mnogi studenti nikada u životu neće uraditi, zaista je izuzetna stvar. Međutim, on pokazuje i izuzetno veliko interesovanje za nauku. Tako smo se i upoznali, sakupljao je neke podatke iz naše dokumentacije Instituta za sudsku medicinu i tako je krenulo naše poznanstvo. Međutim, za 3 godine on je uspeo da ima 2 poglavlja u knjizi koja je posvećena moždanom udaru. Nekoliko radova, ne znam tačan broj, on će to sigurno da vam kaže, koji su objavljeni u vodećim svetskim časopisima koji se nalaze na listi Current Contentsa. To je nešto što mnogi ne postignu i kada krenu sa svojom univerzitetskom karijerom i o čemu mogu da sanjaju da bi u tom svom radu napredovali. Zadivljujuća je njegova sposobnost da ono što je uradio i prikaže. Nadam se da ćete imati priliku da vidite neke od njegovih prezentacija, njegovih naučnih radova. Nažalost, možda nećete imati priliku da čujete kako ih prezentuje, ali to je nešto što zaista ostavlja izuzetno povoljan utisak i posljednja sesija kontinuirane medicinske edukacije bila ta na kojoj on imao prezentaciju i zaista čestitke i pohvale koje je doživeo od profesora medicinskog fakulteta, zaista to neko može samo da poželi. Tu se, naravno, ova priča ne završava. Ono čime Vuk Aleksić odskače od mnogih u svojoj generaciji je izuzetna svestranost. I nauka, i struka, i škola, i visok prosek, ali on je izuzetno dobar sportista, reprezentativac Jugoslavije u sportu džiu-džica. Zatim bavi se muzikom, izuzetno dobro svira gitaru i ono čime zaista zaslužuje pažnju svoje generacije, to je trud koji ulaže da svojim kolegama sa godine pomogne u pripremanju ispita. On vam to možda neće ni reći, verovatno iz skromnosti, ali oni sa kojima je radio posle položenog ispita iz neurologije i koji su taj ispit na kraju sa lakoćom polagali sa najvišim ocenama, dobro znaju koliko je Vuk Aleksić poklonio pažnje svojim kolegama iz generacije i zato je od svojih drugova izuzetno cenjen. Mislim da sam u najkraćim crtama uspeo da vam pokažem čime to zaista Vuk odskače od svoje generacije, čime se ističe. Moje veliko zadovoljstvo što takvog čoveka imam za prijatelja i ono što mogu samo da poželim, ne mogu da obećam, je da ova zemlja bude svesna kvaliteta koju u sebi nosi Vuk Aleksić i da ne dozvoli da ga za neku godinu izgubi. Za takvog čoveka mora da se nađe mesto na Medicinskom fakultetu u Beogradu. Ona ljudska osobina kojom je zaista mene osvojio, to je dobrota, to je vedrina kojom zrači poštenje i to je ono što garantuje da se takva osoba neće pokvariti, mada mnogi kažu da su ljudi kvarljiva roba. Čim se pojavi prvo iskušenje za Vuka Aleksića, sam siguran da se to nikada neće desiti. Ovo je Muzej Instituta za sudsku medicinu profesora Milovana Milovanovića, po kojem institut i nosi naziv. Kao što vidite, sve je dosta staro. Ima tu naravno i novih muzejskih preparata, ali ta jedna tradicija ovog instituta je dosta stara, dosta velika. Kao što vidite, to su obdukcijni preparati. Tu se nalaze preparisana tkiva, organi, kosti, skeleti. Ovo što sad gledate je nešto čime su se ljudi vešali. Tako da, ovako, dosta je zanimljivo. Ja se kladim uvek da kada bi se ovaj institut otvorio za onu noć muzeja, da bi bio najposećeniji, da ljudi ne bi mogli da uđu. Ima stvarno dosta nezanimljivih slučajeva. Tamo kada odemo pokazat ću vam moj najzanimljiviji. A ovo je nešto
što možda ljudi znaju, to je slika koja se provlači kroz internet. To je, da kažem, preparisana najverovatnije glava, ne znam ja tačno kako je. To je jedna konzervativna metoda gde se najverovatnije formalino, ja sad ne znam tačno kako je rađeno, ali kao što vidite očuvana je kosa, obrve, zubi su savršena, ovo je, ja mislim, i preko 80 godina star preparat. Tako da, jedna stvarno nevjerovatno delo profesora Milovanovića. Ako ovde što ste videli, ove oružje, čime su najverovatnije izvršena neka ubistva. Ovde ovako imamo organe, ovde kao što je to recimo bubreg. Svaki ovaj aparat je priča za sebe. Ovo su krvni sudovi mozga sa aneurizmama, to ljudi znaju. To je takozvana bomba u glavi. Ovo je takozvani Willisov šestougao. I evo dve ili čak tri aneurizme. Ovo što vidite dole, to je želudac recimo, kada se otvori, kako izgleda želudac. Ovo što vidite ovde je mozak. Ovo što vidite ovde je oko sa najverovatnijim metastazom malignog melanoma. Postoji u medicini jedna izreka čuvaj se čoveka s uvećanom jetrom i bez oka. Najverovatnije ima ovaj zloćudni tumor malignim melanom. To je jednako stara maksima. Najverovatnije ima taj kožni tumor koji je metastazirao u oko. Ovo je onako jedan od zanimljivih preparata iz 1930. godine. Te je dalje sadržica od trešnje. Da, to je osoba je pojela preko 300, koliko vidim, 500 komada ovih trešanja sa košpicama, znači ne treba jesti s košpicama i zbog toga napravila obstrukciju, nemogućnost prolaska dalje hrane kroz digestivni trakt, takozvani ileus najverovatnije, i zbog toga, obstruktivni ileus, i zbog toga je umrla, završila ovde, 1907. 6. 1930. godine obdukovan. Tako da kažem, dosta se ovaj polaže na tradiciju ovde. Ovo je, recimo, maternica koja je rupturirala, koliko vidim. Ovde isto perforacija materice. Često se događalo, hvala Bogu da se to više ne događa, da se dete zaglavi u porođenom kanalu kada je nestručan porođaj, kad rade one babe sa sela, tako da kažu, porađaju se kod kući. Nažalost, često se događalo da materica stoji u pogrešnom položaju i da dovede do toga da se beba zaglavi, zbog čega i majka i dete umru. Ovo je pravi onaj sadašnji CSI. Ovo je kako odrediti oruđe kojim je nanesena povreda. Poenta je da ukoliko nož, odnosno ovde je oštrica u pitanju, prođe kroz tvrdi deo tela, znači kroz lobanju, tačno može da ostavi otisak i da bude način da se na obdukciji dokaže da li je ovaj nož, da li bi veći nož od ovoga mogao da bude ili ne. Nije to baš kao u serijama kada oni vide, aha, ovoga je, ubio ga je nožem od 15 cm i sa zelenom drškom. Ne može to baš tako, to je dosta komplikovana nauka, ali stvarno mnogo može da se pomogne, da kažem, tom istražnom delu. Evo, recimo, tetovaže koje su stare iz 1918. godine, preparisana koža sa tetovažom. Ovo je otvoren želudac i ceo taj bočni deo digestivnog trakta. Nekada je dosta često bilo da se žene ubijaju teškom sodom i da to je onako dosta bolna smrt, dosta je teška. Izaziva se ta striktura jednjaka sa ožiljavanjem, sa vidite kako to odvratno izgleda. Ili je nekad bila dosta dostupna, mogla je u svakom domaćinstvu da se nađe. Sad, hvala Bogu, toga više nema. Evo, recimo, ovde su dve slezine, ruptura slezine obe. To, recimo, mislim, to može bude traumatski zbog udarca ili traume u saobraćajnom traumatizmu, može kad su veća slezina kod mononukleoze, bolest poljupca, da zato treba da se miruje kad se ima mononukleoze, kad se uveća, veliki napor može lako da dovede do rupture slezine, ove nisu mnogo uvećane, ova možda jeste malo, ali nije to čista priča, stvarno mora da se miruje. Ovo, recimo, što vidite, je klasičan obdukcioni sto, on ima svoj, naravno, slivni i sve, za taj biološki otpad. Pa između sat, 3-4 sata nekada, uglavnom 2 sata, ali događalo se da ne može da se nađe uzrok, pa se vrati, da kažem, u hladnjaču i onda se sutra da nastavi. To je jedan od najzanimljivijih slučajeva projektilne embolije, kada je metak, odnosno projektil, prošao u srce. Srce je nastavilo, da kažem, da kuca, metak se spustio u zatkovenu jamu, u popliteralni predeo i nismo mogli da nađemo projektil, odnosno ne ja, tada nisam ni bio ovde, ali nije mogla da se nađe projektil.
I onda je cela obdukcija, trajali su cel dan, mislili su da im nije možda zapao negde slučajno toku obdukcije, ispao projektil, tražili su ga i tek na kraju, naravno, snimili su i rentgenom, ali koja je šansa da projektil bude u nozi ako je ušao u srce? Onda su snimali samo do kolena. Sutradan kad su krenuli obdukciju, prvo što su kad su krenuli da preparišu krene sudove noge, udarili su u projektil koji je bio u levoj nozi. Tako da je to onako jedan od, posle napisana i napisan članak o tome, rad. Toga nema nešto mnogo, nikada. Recimo, to je prvi rad gde je opisan ceo put projektila kako ide. Od mesta gde je ušao do mesta gde je završio. Zove projektilna embolija. U četvrtoj godini sluša se neurologija. I to je onako jedan od prvih kliničkih predmeta. U trećoj godini se tu vidi malo propedeutike interne. U četvrtoj godini kreće interna medicina kao osnova medicine. I u četvrtoj godini je neurologija. Ja sam krenuo na vežbe, imao sam sreću da budem kod profesorke Šternić. Da kažem, bukvalno sam svake nedelje jedva čekao sledeću nedelju kada ću doći ponovo na vežbe. Znači, to su stvarno vežbe koji traju dosta, jedno dva i po sata, sad se više i ne sećam. Ali kada sam došao na neurologiju, nisam mogao da verujem. Nikad nisam sanjao da ću se baviti neurologijom, nikad me to nešto, nisam imao dodirne veze s tim do tada i nisam znao će me to toliko privući, a sam se stvarno neverovatno zaljubio u neurologiju. I da kažem, te vežbe kada su se završile, ja sam pitao profesorku Šternić da li bih mogao možda da budem kod njena odeljenja da krenem da učim. Ona je naravno to pristala, ja sam onako dosta sam uživao i već smo se, da kažem, i upoznali na tim vežbama. Prvo sam jedno kratko vreme išao sa starijim lekarima na dežurstvo urgentni centar gde sam gledao kako oni rade, šta treba, pomagao, učio, sam pregledao nekad i tako. I onda sam se prošlo leto vratio na kliniku za neurologiju, baš u taj stacionar, da kažem, i tu kreće ta cela priča sa neurologijom. Ta priča na neurologiji se stvarno, da kažem, lepo razvijala, krenuo sam da radim, tu sam imao stvarno neverovatno veliku pomoć od doktora Nikole Veselinovića, on je malo stariji od mene, koji me onako prihvatio kao brata mlađeg, jer na klinici stvarno je dosta teško raditi, mora se upoznati sa radom za kompjuterom, vođenje pacijenata i tako dalje, što je stvarno komplikovano. Upisivanje u te istorije bolesti, što se ne uči na fakultetu, uči se samo kroz rad. Gde mi on stvarno pomogao, po ceo dan mi je pokazivao, ovde bukvalno klikneš ovako, ovde ovako. I da kažem, taj deo mi je stvarno mnogo olakšao. S druge strane, tu su bili dr. Milija Mijajlović, dr. Aleksandra Pavlović, dr. Aleksandra Radojičić, docentkinja Zidoj Strajković i naravno profesor Kaštenić. To je drugo odeljenje klinike za neurologiju, odeljenje za cerebrovaskularne bolesti. Ali moram da kažem, pre nego što sam došao u isto vreme kada sam krenuo na neurologiju, slučajno sam, zahvaljujući profesoru Saviću sa sudske medicine, koji je poznan da drži predavanje u okviru epileptološke škole, slučajno je i mene pozvao, to je shvatio da mi se sviđa neurologija, nije da kažem hteo da bude bezobrazan da me zadrži ovde. I onda je poveo me na tu epileptološku školu što organizuje profesor dr. Nebojša Jović. On je profesor na dečjoj neurologiji, koja se odmah nalazi klinika pored adultne neurologije. I bukvalno tamo sam stvarno slušao naše najveće stručnjake kako izlažu predavanja. To je onako na malo većem nivou, stvarno dolaze samo lekari, profesori neurologije, neurolozi. I tu sam slušao profesora Sokića, doktora Aleksandra Ristića, doktora Nikolu Vojvodića, koji su stvarno, mislim, to treba čuti stvarno kako ti ljudi pričaju i kakvi su. To su ljudi koji su i po svetskim centrima radili, išli na onaj research fellowship, išli na, da kažem, tamo na usavršavanja u Cleveland kliniku, u ostale, ne znam, delove. Ali, u principu, jednostavno, kad njih čujete, nemoguće da ne zavolite i neurologiju, uopšte da se dalje bavite naukom, kad vidite gde su ljudi stvarno otišli. Tako da sam nekako, eto, i tu krenuo sa tom dečijom neurologijom slučajno, gde sam upoznao ljude koji su, u stvari, sa adultne neurologije bili gosti na tom predavanju dečije neurologije, na toj epileptološkoj školi. Zatim sam prošle godine bila druga epileptološka škola, odnosno 13. po redu, ali moja druga epileptološka škola, gde sam imao priliku i da izlažem prvi put prikaz slučaja, da prikažem jednog pacijenta. Zatim smo imali neko takmičenje na zadatu temu, gde smo, bili su još, ne mogu, moram da kažem, bila su još dva studenta, to su Mihajlo Belaćević i Miloš Babić, dva druga iz moje grupe, koji volontiraju na dečju neurologiju, odnosno pišu radove. Gde smo nas trojice bili jedna mlađa grupa i onako bili smo, da kažem, atrakcija, gde smo se pojavili stvarno zainteresovani studenti koji dolaze na tako nešto. I pobedili smo na kraju u toj sesiji sa prezentacijom svog rada, pošto pet radova se prezentovalo na zadatu temu i pobedili smo, tako da je to onako bilo stvarno neki vetar u leđa veliki. I onda, eto, da kažem,
sad se nastavlja taj rad na klinici, tu sam, dosta idemo na dosta kongresa, evo sad smo objavili prvu knjigu, to je akutni moždani udar, to je u sklopu, bili smo na kongresu u Sloveniji, u Ljubljani, kongres se zove akutna moždanska kap, sedma je po redu, tako da praktično predstavljava se ono tradiciju i svetski poznat kongres, gde smo objavili dva rada u toj, nije zbornik radova, nego je baš udžbenik, tako da eto, to je nešto što sam ja uspeo da budem sa grupom autora u tako nečemu, što me stvarno sam presrećan što su mi prihvatili u tim i da radimo zajedno i da pišemo zajedno i nekako kad vidite svoje ime u udžbeniku, stvarno izgleda, ne mogu da budem lažno skroman, prelepo. Pa Vuk se od ostalih studenata stvarno razlikuje po mnogo čemu. Ja sam imala to zadovoljstvo, pa ako hoćete i srećnu okolnost, da sam Vuka upoznala prošle godine. Bio je jedan od studenata u mojoj grupi koju sam vodila praktičnu nastavu iz neurologije. Pa još na samim vežbama on se veoma mnogo isticao od ostalih, jednom stručnom radoznalošću, rekla bih, postavljanje vrlo lepih, suvislih pitanja. Zatim kad smo prelazili određene oblasti, on je to već unapred bi pogledao, pa onda u vezi sa tim pitao ovo i ono što nije jasno, ali što je samo govorilo da je on već to pročitao pre nego što smo i došli do te materije. Dalje, gde me jako osvojio u tom nekom smislu, je bilo kada je negde u toku semestra, kad studenti još i ne pomišljaju da počnu da spremaju neurologiju, on zamolio, jednom prilikom sam bila dežurna, da dođe da mi postavi neka pitanja koja su se ovako njemu nakupila iz ovih dosadašnjih onih partija neurologije, da mu se razjasni, želeo je. I onda je postavljao stvarno tako suvisla, tako precizna pitanja da me baš zadivio, odnosno šta mi je sve to govorilo, da je to dete koje je tada već učilo krajnje ozbiljno neurologiju kao da će sad polagati. Međutim, tu sam saznala još nešto što me posebno oduševilo kod njega i ja stvarno nisam imala takvog studenta, moram da kažem, to nije kompliment i sigurna sam da ne preterujem. Usput pričajući, on mi je rekao da je jako angažovan na Sudskoj i to praktično od svoje prve godine i da tamo jako mnogo vremena provodi, ali ne samo vremena, opet iz te naše priče shvatila sam da jako mnogo zna iz te oblasti, daleko više nego što bi znao student koji je možda i na toj završnoj godini studija medicine gde se sudska medicina sluša, a on je već sve to uveliko imao u malom prstu i mogao je potpuno da priča o svim tim stvarima. I konačno, mi imamo te neke male seminare u okviru naših vežbi i onda je on spremio jedan seminar koji me isto potpuno zadivio. I ostali studenti su i ranijih godina i te godine i ove pripremali slične seminare i svi su bili dobri. Ali on je to nekako pripremio da je to bilo zaista kao jedna prezentacija onako akademska na nekom skupu koji je mnogo više od fakulteta i nastave praktične iz neurologije. Naravno, kad se završio naš semestar i naše druženje kroz taj obavezni neki vid, onda je Vuk tog leta, prošlog leta, došao i pitao da li može da bude sa nama, da učestvuje u radu sa nama, da se uključi u određene stvari koje mi radimo. Naravno, mi smo sa radošću to dočekali i zaista je veoma dobrodošao u tom smislu. I ne samo to, on se potpuno uklopio kao da je, recimo, specijalizant prve godine ili sad već i druge možda. Zaista, potpuno je vodio pacijente, učestvovao ravnopravno. Pazite, on je tek tada bio na kraju četvrte godine studija. Znači, on je potpuno učestvovao u radu, onda uključivali smo ga i uključujemo ga u neke druge vidove, ne samo ovaj rutinski rad s pacijentima. Ono što me opet posebno oduševilo, to je način na koji on piše stručne radove. Te radove je pisao najpre ovih prošlih godina iz sudske, a onda je napisao iz neurologije i sad je u toku još pripremanja nekoliko tih publikacija od kojih su neke izašle.
Tako da ja stvarno, i ne samo ja, to je mišljenje celog mog tima, a mislim i svih onih koji su Vuka ovde u ovoj kući upoznali, da je vrlo srećna okolnost i da zaista smatramo privilegijom da našeg Vuka Aleksića, našeg Vuleta imamo u svojim redovima. Evo, ja kažem, mislim da nisam subjektivna. Odnosno, sigurna sam da nisam subjektivna. Odakle ljubav prema medicini? Otkad znam za sebe, ono, moje prva sećanja, odvek sam volao da se igra medicine, da budem lekar. To mi je bilo, ne znam, stvarno ispunjava me to mnogo sada, kad već i, da kažem, krenuo sam u prave medicinske vode. Ali kao mali deda moj je bio lekar i to je bio onako internista, on me bukvalno vodao svuda sa sobom. Ja sam konstantno sa njim bio, on bio sam njegov benzimac. On je onako krupan čovjek bio, veliki, i kad nosio onaj mali, kratak, beli mantil, ja sam po ceo dan znao da uzem taj njegov beli koji je meni bio do kolena i duži, da budem lekar, da idem sa njim po bolnici, da obilazim pacijente i pitam ih, zabeležim, ovog boli glava, ja zabeležim ovog, da ja njemu referišem, onda deda se ponekad uplaši, ode tamo i kao, ma šalili smo se, igramo se sa njim. Mislim, meni to bilo stvarno zanimljivo. Ali, eto da kažem, i stvarno me učio i tada, čak i kad sam bio baš mali. Nije to neka prava medicina bila, ali ja sam uživao i tad. I nekako je logično bilo, nikad u životu ničim drugim nisam hteo da se bavim osim medicinom. Ali, s druge strane, imam i brata koji je krenuo istim tim putem, koji je stariji od mene 7 godina, koji je on specijalista, odnosno specijalizant kardiohirurgije. I velika mi je osnova, stvarno, šta god nisam znao, šta god mi nije bilo jasno, uvijek je bio tu da mi pomogne, da mi objasni, da me uputi na pravi put, tako da, eto, nekako, kažu ljudi, ne treba imati idola, niti uzora, ali kad imate takvog brata, nemoguće je da ne želite nešto što je u tom stilu. Ne znam da ti kažem, ja mislim da je to sve onako kao što je obično stariji brat uzor mlađem bratu, pa mislim da je to kod Vuka tako bilo. Mislim da je Vuk suštinski motivisan bilo šta da se uvatio da radi, mislim da bi u tome bio dobar. I mislim da ulaže stvarno veliki trud u sve čega se lati, tako da stice okolnosti da eto čime sam se ja bavio da je to odredilo i njega, mada moram da ti priznam da je naš deda bio doktor, tako da je moguće da je i to odredilo moj put, pa samim tim i Vukov put. A inače i Vuk je bio blizak sa tim dedom, tako da mislim da je to imalo možda čak i veći uticaj nego s čime se ja bavim. Moram da ti priznam da je dosta motivisaniji nego što sam ja bio u njegovim godinama i mislim da shvata medicinu na nekom nivou na kome ja u tim godinama nisam bio ni blizu da je shvatao na tom nivou. Tako da mislim da je to u suštini njegov najveći kvalitet, ta neka motivisanost, ta neka predanost radu i ljubav prema medicini pre svega. Ali čega god se uhvati, on je jako motivisan i za taj sport kojim se bavimo i za medicinu i bilo šta u životu čega se uhvati. Tako da takav je bio od malena. Pa to je upornost. Mislim da stvarno volim ovo što radim. To je nekako, ne znam li to osobina u pravom smislu te reči, ali uživam u ovome što radim. Stvarno mi je sada život savršen. Mislim, jesam ja ponekad i umoran, nekad se i meni ne radi, ali ta neka upornost, rad, disciplina. U odnosu na ostale studente, rano si počeo da se baviš kliničkim radom. Na klinici si za neurologiju. Šta je tvoj posao tamo? Pa, jeste da kažem, nisam ja jedini student koji je krenuo da radi. Postoji stvarno dosta studenta, kao što sam i pomenuo, Miloš Babić, Mihajlo Belačević, još mnogi studenti stvarno, kažem, trude se, rade, pišu radove. Ja sam krenuo, da kažem, malo imam slobodnije ruke na neurologiji, jer videli su da stvarno toliko volim, koji su mi davali pomalo da vide koliko mogu da se oslone mene. Ja se nadam da sam koliko toliko opravdao to poverenje. Radim šta god mi zadaju, znači šta god mogu da im pomognem, to je u principu moja svrha. Uz to, naravno, učim mnogo. Uz starije lekare, naravno, vodim pacijente, gledam preglede, radim preglede, gledam terapiju, obilazim pacijente, dežuram. Najviše, moj najomiljeniji deo su dežurstvo u urgentnom centru, jer tu frekvencija bolesnika je stvarno velika, tu se za jedan dan vidi 30, 40, 50 pacijenta za jedno dežurstvo. Veliki broj pregleda se obavi i stvarno je, to mi je onako najzanimljiviji deo mog, da kažem, rada u sklopu klinike. Pored toga, sa svima njima sarađujem u pisanju radova, to je svako, da kažem, svoj autor, svako ima svoje tekstove koje piše, ja tu kad treba nešto da se pomogne, da se to sredi za neki časopis, da se napiše neko poglavlje, zapiše ceo rad, pa to profesorka pogleda. Tu zajedno kao jedan tim radimo bukvalno šta god da treba. Ovo je klinika za neurologiju, trenutno smo u lekarskoj sobi i drugog kliničkog odeljenja, to je odeljenje za cerebrovaskularne bolesti i glavobolje.
Ovo odeljenje vodi moja mentorka i profesorka Šternić koja mi je vodila i vežbe, sada sam kod nje na odeljenju. Ovde odavde sve kreće ujutro, ovde kreće ujutro vizita, oko 9-10, pola 11, kada se svi okupe, kada se pre toga malo pogledaju pacijenti ukoliko je nešto hitno posle večeri, jeli? Kreće sa vizitom koja traje između 45 minuta, sat vremena, svaki pacijent se pogleda, obiđe, to se radi ujutro i uveče, ali ta jutarnja je velika vizita. Posle 10 sati posle vizita, onda kreće taj, da kažem, deo gde dosta radimo sa samim pacijentima, zavisi šta je za taj planirano. Rade se CT snimci, magneti, lumbalne punkcije, elektroencefalografsko snimanje, EEG, vizualni evocijani potencijali, klinički pregledi, konsultacije drugih specijalista. Evo kako izgleda jedna istorija bolesti, znači šta se u njoj sve drži. Sad sam, ne znam koga sam, ne bih zbog pacijenta da pokazujem, ali eto kako izgleda otprilike. Tu su nalazi, naravno, snimci, podaci o hospitalizaciji, anamneza, status, znači pregled, šta je planirano da se uradi. Svaki mlađi lekar ima svoje pacijente. Ja trenutno ne mogu da imam svoje, sam još uvek student, pomažem naravno drugim lekarima. Vodim povremeno i pacijente, ali mislim pomažem u tome, ali otprilike vidite kako to izgleda. Evo kako izgleda, hoće, recimo to je ono, da kažem što odlikuje neurologiju, snima glave, je li? Evo kako izgleda, ovo je CT snimak, to su, da kažem, ovo je CT skener, kompjuterizowana tomografija koja na 5 mm seče mozak i onda tačno vidimo promenu parenhimu. To se vide siva, bela masa, vide se komore, evo kako to izgleda otprilike. Prvo što se odradi svakom pacijentu, to je snimanje ECG srca i pluća u PA položaju u stojećem stavu. Gledaju se promene na plućima, da li postoje promene na srcu, da li postoje uvećanje srca, gledaju se dijafragme, gleda se abdomen. To je nešto što je, da kažem, mora, bilo bi vicium artis, bilo bi greška medicine da se tako nešto ne uradi. Imam jedan slučaj koji je meni sada zanimljiv, trenutno se nalazi na odeljenju pacijent. On je, rečemo prilike, njegove glavne tegobe, to je pad desnog kapka, ne može da podigne kapak desnog oka, ima duple slike i u dijagnozi njegove, po, da kažem, i kliničkoj slici, radi se o leziji trećeg kranijalnog živca, to je nerus okulomotorius sa desne strane. Sada, naravno, zbog toga što je uzrok toga može da bude mnogo toga, on je na jednom velikom kliničkom ispitivanju, vidite da se tu rade snimci glave sa mnogo preseka, angiografije. Međutim, ono što sad vidimo ovde, on je i oboleo od dijabetesa i moguće da je zbog toga dijabetes mellitus tip 2 i da zbog toga ima dijabetičnu neuropatiju. Sad ja ne znam, iskreno nisam upoznat mnogo s ovim pacijentom, ali od prilike kako izgleda, on ima, evo neku recimo, ima jednu promjenicu ovde, vidite kako je drugačiji signal jednostavno. Ovo je takozvani sagitalni presek, ovo je magnetna rezonanca glave. Dobijemo uvek objašnjenje i radiologa, ali ono što je bitno, naravno moramo i da vidimo ono što nam on napiše, poenta i da pogledamo da bismo naučili, bar mislim meni naravno. Postoje tri preseka, aksijalni, sagitalni i transverzalni presek. Ovo što vidite je kao da nas pacijent gleda trenutno u nas, ovo je njegova lobanja, ovo je mozak, evo ga, kičmena moždina i stablo. I gledamo promene u intenzitetu, da li nešto odskače, da li nešto asimetrično, da li ima pomeranja, da li ima nekih izliva, da li ima tumora, da li ima krvarenja, da li ima moždanog udara i tako dalje. Znači, to su specifični nalazi koji se lako vide. Postoje senzitivnije, jeftinije metode kao što su CT skener, a zatim idu ove složenije metode kao što je magnetna rezonanca, funkcionalna magnetna rezonanca, pozitivna emisiona tomografija, PET spekt, angiografije i tako dalje. Znači, postoji jako veliki broj dijagnostičkih postupaka koji omogućavaju da se, jeli, da imamo bolji uvid u stanje pacijenta i da mu se naravno bolje pomogne. Poenta je što ovo stvarno je jedna klinika koju profesor Kostić već, mislim, oko 10 godina vodi. To je profesor Vladimir Kostić, on je inače akademik, koji je stvarno mnogo uložio u ovu kliniku. Znači, nije to zato što sam ja ovde stvarno, nego i kao student vidio sam mnoge klinike. Infektivna klinika, recimo, Mika za infektivne bolesti je jako dobra, ali retko koja klinika može da se pohvali sa toliko uspešnih, da kažem, metodi, toliko dijagnostičkih postupaka i toliko načina da se pomogne pacijentu kao ova klinika. Prate se stvarno svi svetski standardi, jedna jako, da kažem, uigrana grupa stručnjaka koja stvarno pokušava što više pomogne i zbog toga je stvarno i čast što su i meni omogućili da mogu od njih da učim, što je meni svakako samo još i veći podstrek da radim, naravno, kad sa takvim ljudima sarađujete. Kad završim na klinici, to je negde oko 2, 3, 4, 5, zavisi kako kad, dođem kući, malo se odmorim, pročitam nešto što treba, u 6 imam trening svaki dan, to traje do recimo pola 8,
završim to, dođem kući, malo se odmorim od treninga i onda kreće taj deo koji ja stvarno volim. Jeste da sam možda malo nekad i umoran, nije to svaki put tako, naravno, organizujem svoje vreme kako treba, ali taj neki deo pisanja radova, članaka, to je zahteva rad van fakulteta, koji mogu jedino da radim uveče kad dođem kući, tako da mi se nekad dogodi da legnem u 3 uveče, nekad u 12, nekad u 5 uveče, nekad i ne legnem, ali u principu, eto, mislim, to bi bilo okvirno, naravno. Kad dežuraš, E pa to je malo komplikovano, to je komplikovano, završim trening u 8, onda se tuširam, zakasnim, pošto u 8 uveče kreće dežurstvo na urgentnom, malo zakasnim, otprilike pola sata, sat, dođem tu, e to je do 8 ujutru, tu nema spavanja. Mislim, u principu ja bih i mogao, tu se podele, pošto postoje dva stola, dva prijemna dela, u ambulanti za neurologiju, međutim ja sam tu da bih naučio, ako bih išao da spavam, nema neku svrhu, tako da taj dan mi je, da kažem, propadne, nije da mi propadne, nego se umorim i taj dan i sledeći dan, pošto radim i ceo dan, celu noć i opet sutradan moram da dođem kući u 6-7, pa da kažem, to mi je malo to teže, ali kad uživaš u nečemu tako što radiš, onda to i nije tako teško. Jeli. Osim medicine, koja su tvoje ostale interesovanja? Pa ovako, nešto pored medicine, bez čega život ne bih mogao da zamislim nikako, to su moji treninzi, to je brazilska džiu-džica. To je jedan borilački sport, sličan je judo. Pretpostavljam da dosta ljudi zna, mada često mešaju sa capoeirom, recimo, to je brazilski ples, nema veze s tim. Sličan je judo, samo što se borba nastavlja u parteru, radi se bacanja, poluge, davljenja, gušenja i tako. I nevjerovatno je osjećaj. Ja ne znam čoveka koji je krenuo da se bavi džiu-džicu malo zbiljnije mesec dana da trenira i da je odustao od toga. Stvarno ne znam, zato što je nevjerovatno zarazan sport. Uvijek se ide daje maksimum, nije da kažem veština kao što su aikido i karate, gde su da kažem manja mogućnost možda i povrede, nisu toliko jaki udarci, ovde nema udaraca, ali se uvijek daje maksimum u borbi. Sama borba, nebitno da li izgubiš ili pobediš, je fenomenalan osjećaj u toku borbe. Ona se naziva nežna umetnost, znači na više ne znam tačno kom jeziku, ali je, vidjet ćete, mislim, zanimljiva je, nije možda zanimljiva mnogo za gledanje, izgleda da se dva čovjeka valjaju na podu, ali je dosta primenjiva, daje neko lično samopouzdanje, treninzi su tu, takmičenja su tu, društvo je tu, tako da svaki put, ukoliko se nešto iznerviram na fakultetu, bilo šta, odem tamo, se ispraznim, preko 50-60 momaka imam u mom klubu, nikad se ni sa kim nisam posvađao. S obzirom da je moj trener osnivač brazilske džiu-džice u Srbiji i osnivač je Saveza, mi smo praktično jedini registrovani klub. I momci iz mog kluba i ja pokušamo i takmičimo se i na evropskim i svetskim turnirima i stvarno najbolji borci koji su sada već i meni treneri, koji su malo možda stariji od mene, ali su stvarno fenomenalni borci. To su Nikola Savić, Aleksandar Rajačić, Bobi. To su momci koji, mislim, treba ih videti, koji su toliko uporni u tome što rade, koji su stvarno, sada je brazilska džiu-džica svetski u velikoj ekspanziji, možda najpopularniji sport zbog Ultimate Fighta ili osnova Ultimate Fighta kao partnerski sport. Tako da se mnogi se bave time, nije više tako jednostavno, a imamo momke koji su sada bili prvaci Evrope, koji su bili, ja nažalost nisam mogao da idem u Lisabon iz nekih razloga sada na takmičenje, iako sam se spremao. Ali stvarno naši momci su uzeli nekoliko medalja, evropski su prvaci, tako da smo i kao klub jako veliki broj medalja osvojili. Idemo na lokalna, regionalna takmičenja, Mađarska, Hrvatska, idu i u Ameriku neki momci, tako da stvarno smo onako jedan dobar tim, držimo se zajedno, treniramo. Kad nekom ne ide, tu je podrška od drugih momaka, tako da je stvarno super. To mi je nekako dodatni izvor energije. Jiu-jitsu mi je interesovanje, sviš i taro. Pa dobro, to se igramo amaterski, ne sve nešto ozbiljno. Sa, eto, isto profesorom Savićem koji je poznat na fakultetu kao najomiljeniji možda profesor. Krenuo sam sa njim da sviram, on mi onako krenuo da me uči. Mislim, ja sam uz brata, pošto i brat svira, mada je brat stvarno odličan, pošto i majka nam je bila obrazovana muzički, onda je brat uz nju naučio dosta. Ja sam jeli antisluhista koji je tu da ne bih ja bio jedini koji ne svira, onda sam ja kao mali krenuo. Međutim, stao sam u srednjoj školi, nisam svirao mnogo. On se vratio na fakultet i nekako se potrefilo da profesor Savić svira i onda smo zajedno, on mi rekao, ajde sviramo, ajde malo po malo, vratio sam se, eto sad ponekad, jednom nedeljno imamo taj neki klub Jarac tu u sklopu fakulteta, nas dvojicu uzmemo gitare, ima tu još moj najbolji drug Stefan Ilić, on isto svira, pa nas dvojicu uzmemo gitare, pevamo, sviramo. Iskreno da kažem, u posljednje vreme manje čitam nego pre,
sad sam uzao od Borislava Pekića ovo Besnilo, pročitam, povezano je sa medicinom, ja se zijeli zove Besnilo, ali nije više, baš je roman, nije medicinska knjiga. Ali, kažem, sad u poslednje vreme dosta radim, dosta moram da čitam te stručne literature, tako da manje čitam, što mi je žao, ali volim puno da čitam. Svaki slobodan trenutak kad imam, uveče kad sam mrtav, umoram, pa ne mogu nešto da radim, onda legnem i zaspim uz knjigu, to mi je onako najlepše da zaspim, najlepše da uspavam. Šta radiš u slobodno vreme, kada ga imaš i ako ga imaš? Krenem da kažem opet, to je neki deo života koji sam dosta smanjio. Pre sam stvarno volio mnogo da izlazim, izlazio sam svaku drugu večer, smo izlazili u srednju školu. Ali nekako se čovjek i zasiti toga. Naravno i sad volim da izlazim kao nisam ja sad nešto da nikad ne izlazim. Ređe izlazim, ali tu su žurke fakulteta sa svojim društvom. Imam svoje društvo iz srednje škole, društvo s fakulteta, društvo s treninga, široko društvo i onda sam stalno pozvan negdje. Kad god imam vremena, ja odem. Jeste to sad ređe, ali izlazim. Dosta često sam izlazio pre na te splavove, sam ponekad izlazio. Sad više volim u taj kafić u sklopu fakulteta da odem. Tu se okupi stvarno dobro društvo s kojima sam dosta dugo i onda se tu nekako i sviramo i uživamo, tako da to je onako glavno mesto. Ali kad god me pozovu, naravno, kad imam vremena, odem. Volim da izlazim iskreno. Meni je, neurologija je dosta kompleksna grana. Dosta ima različitih grupa bolesti, od epilepsija, preko moždanih udara, tumora, demencija. Reći meni kad bi dali da radim na demencijama, ja to ne bih možda voleo. Ali moždani udar koji je neka tako teška patologija, opet, postoji uzrok demencije, ništa se ne zna, niti se mnogo pomaže, svi su matori, nema mnogo pomoći. Dok epilepsija, recimo, koja je nekad bila užasna bolest, 50.000 obolelih od epilepsije, 5.000 farmakorezistentnih epilepsija u Srbiji, sada se to sve apsolutno leči. Imamo čak i hirurgiju epilepsije gde mi tačno odredimo, to će se odrediti da vidite, 24 časa se snima mozak, 5 dana u nedelji i tačno se onda odredi koji deo mozga ne valja, taj deo se izvadi i, mislim, fenomenalno, stvarno je nešto što se u svetu radi, to se radi i ovde. E sad, za to je trebalo godine i godine, naravno, rada da se dođe do ovog stadiona. Vuk ne samo da je pametan, vredan i uspešan, već je i veoma vedar i zanimljiv. Kaže da ga bavljenje naukom veoma ispunjava, čini srećnim i zadovoljnim.